Vreme za temu konkretno. Našeg sledećeg gosta većina već vidi kao budućeg premijera. Tako sam ga i najavio tamo negde oko pola šest kada smo počeli da se družimo. Ona to kaže za sada da samo radi svoj posao, da se bavi žetvom i ostalim važnim stvarima za Srbiju, te da luta po njivama, citiram, i dodaje da tek predstoje konsultacije predsednika Srbije sa izbornim listama, potom konstituisanje novog saziva parlamenta, nakon čega se tek ulazi u fazu formiranja vlade. Naš gost ovoga jutra, aktuelni ministar poljoprivrede, Branislav Nedimović. Ministre, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Kako komentarišete ovo najavo, evo na samom početku razgovora, da vas pitam? Pa, pošto ste u pola šesto najavili, tako mi to i deluje. Kao ranom zorom, pa ne možeš da pogodiš šta će biti. Mislim, ali kažu da se pojutru dan poznaje. Pa, ako je jutro oblačno, to znači da će biti Petrovska kiša dobra, ona je dobra za kukuruz, to znači da će biti dobra godina za poljoprivrednike. Dobro, duhoviti se. Ja to tako vidim. Duhoviti. Ja drugačije to ne vidim od jutra. Dobro, ali ajmo sad malo da se uozbiljimo i da... Ovo je neozbiljno što ja pričam o kukuruzu. Pa dobro, to je tema poljoprivrede, o tome ćemo nešto kasnije da pričamo, a sada pričamo o tome da su ozbiljne najave da ćete vi biti umjesto Ane Brnabić premijer Srbije. Pa ja ne znam što uzimamo predsjedniku posao. To je njegov posao, on bre treba da održi konsultacije sa poslaničkim listama. Jer vas je pitao predsjednik da li ćete biti, da li biste prihvatili funkciju premijera? Nikad nismo pričali o tome. Mi smo pričali o našoj listi. Aleksandar Vučić za našu decu, o tom poslu koju smo imali da odradimo. Da. Hvala Bogu, napravili najveći rezultat koji je ikad jedna poslanička lista napravila. Idu sad konsultacije s drugim parlamentarnim listama i posle toga ide sve u skladu sa Ustavom. A zašto mislite onda da se toliko insistira na vašem potencijalnom imenovanju u javnosti? Ne znam. Nemam pojma. Možda zato što po tim novinama i kladionicama to nešto tako pominju. Možda da, to pominju vas, pominju možda da uzme neko neku kintu. Sinišu Malog, da li, da, Sinišu Miloša Vučevića i Ana Brnabić. A da li biste prihvatili da budete pre premijer ili dalje ministar poljoprivrede? Ja pričamo hipotetički. Ja se ne bavim hipotetikom. Nemam još uvek kuglu da mogu da vidim šta će biti. Radim svoj posao onako kako umem. Dalje, to dobro ili loše, to će se procijeniti. Pa to vas pitam zato što kažu da ste odlično obavljali funkciju ministra poljoprivrede. Ko kaže? Pa javnost. A javnost, pa onda dobro. Ako smo radili dobro. A i mi koji pratimo, naravno, sve i dobro smo informisani, to je neki najveći resurs i našeg posla, dobro informisano. Znamo da ste ozbiljno radili svoj posao, pa ste tako i najavili da će biti pripremljen poseban program za ljude koji su zbog obilnih padavina pretrpeli štetu. Hajde malo i na to da se osvrnemo, pošto prosto nemamo puno te Bože, imamo više neku drugu vremena. Temu. Za vas je ovo verovatno sada lakša. Ovo mi je lakša tema. Pa vlada je već donela odluku o izdvajanju 200 miliona dinara za poseban program mera za područje koja su pogođena poplavama od pre jednom. Koliko to već biš? Pa koliko, Pa ono, posle izbora znam da je bilo posle dva dana. Odnosno ponedeljak uveče. 22. valjda. Tako da su sredstva za obnovu kuće izdvojena, sredstva za sanaciju puteva izdvojena, procenjuju se ostale štete i u saradnji sa lokalnim samoupravama gledat ćemo ljudima kako god možemo da pomognemo. Naš najveći posao iz ovog sektora poljoprivrede, pošto obuhvatamo i vodoprivredu, jeste da izgradimo što više odbrambenih nasipa. Evo, tog 22. 23. na Jadru, da nismo pre 2-3 godine uradili odbrambene nasipe, ja ne znam šta bi bilo tamo sa Jelavom selom i sa svim onim selima koji se nalaze okolo. Tad sam sreo jednog čoveka tamo u papučama i belim čarapama, stoji na nasipu i gleda onu vodu. Voda ima još jedno metar i po dva da nadođe, a bura Jadar kao lud. Ja mu kažem, vidi da pre tri godine je ovdje bio potopljen, da ti nismo radili ovaj nasip, ove tvoje maline, ko znam gde bi bile. I on se smeje onako onim belim čarapom, to je bilo dosta interesantno. E, to je u stvari slika. Kad radite nasipe, kad radite obalu utvrde, radite ta sredstva obezbeđenja od reka, vi možete onda i da izađete u papučama i belim čarapama na nasip. Ali naravno nije sve tako, jer 40 godina, 50, to niko nije pipnuo. I sad ne možete stignuti za 2-3 godine. Naprimjer, tamo u Bradićima gore, kad jedete uzvodno Jadrom, tamo je bilo izlivanje, tamo je bilo dosta štete. Ja sam odlazio tamo sa gradonačelnikom i bit ću opet u utorak na prostoru Loznice. A bili ste svakako i na jugu Srbije, kada je bilo, da kažemo, dosta uzavrelo oko pandemije COVID-19 i taj posao ste dobro obavljali, pa možda, eto, i zato vas ljudi vide na nekoj višoj funkciji možda, jer očigledno da imate poverenje predsjednika Republike. Elem, skoro ste najavili da će biti dezinfekcija svih zdravstvenih institucija u Novom Pazaru, Tutinu i Sjenici, da će Vojska Srbije i gradske službe u ovim mestima
da izvrše, dakle, i dezinfekciju i saniranje nekih većih čišćenja, nekih većih tih površina, pa me zanima da li je to možda jedna od mera kako bi se poboljšala epidemiološka situacija u ovim mestima? Pa gledajte, to je odrađeno prethodne nedelje nekoliko puta već i na prostoru Pazara i Sjenice i Tutina. Poslali smo natrijum hipohlorid, ja mislim, skoro 30 tona. I to je sasvim dovoljno za taj prostor da se to odradi kako treba, jer jedan od osnovnih alata u borbi protiv ovog COVID-a, pored testiranja, pored distance koja mora da se drži između ljudi, jeste i dezinfekcija. Bez dezinfekcije ne može ništa. I mislim da sa ova tri stuba borbe protiv COVID-a može mnogo više se uradi nego ovo što možemo da vidimo ovih dana po ulicama i Beograda i Novog Sada i Niša i nekih drugih mesta u mnogo manjem obimu, gde ljudi ne drže distancu. Ja se samo bojim šta će to biti za 10 dana. Toliko neodgovornosti na jednom mestu ja nisam video u životu. Ljudi, ovo su sve potencijalne korona bombe na tim stepeništima, na tim ulicama. Niko neće da drži udaljenost. A da ne pričamo o nasilju koje je ispoljeno. Kad se to skupi na gomilu, jadna na majka u narednim danima. I ovako naš zdravstveni sistem jedva izdržava, pretpostavljam. Prenategnut je, zaista. U Beogradu to je do krajnje granice izdržljivosti. Da, evo, juče je Institut za reumatologiju pušten kao COVID bolnica. A ovo što ste pričali o Nišu, meni se sad čini to sve što je bilo u Nišu u aprilu mesecu, polovinom aprila, ponekad mi se čini kao dečija igra u odnosu na ono šta se dešava sad i šta sledi i kako ovaj virus je uzeo maha. I to je prosto neverovatno. Jeste, evo da, i Kurir u tome piše da je Beograd puno bolelih od korone, otvaraju se nove COVID bolnice, imamo i zabrinutost ministra zdravlja Zlatibora Lončara, ali vaše ministarstvo poljoprivrede sve laboratorije stavilo u funkciju testiranja. Da li je to tako? Jeste, sve veterinarske laboratorije, naravno to uvek običan čovjek će reći, pa gde veterinarske laboratorije bre u ljude. Ali gledajte, to je ista oprema, samo različite vrste testova se koriste ranije. Da. Mislim, kad smo radili redovan posao. Sada, apsolutno, u funkciji Veterinarski institut u Nišu, Veterinarski institut u Kraljevu, Šabac, Novi Sad i Batajnica. Batajnica ima jedan neverovatan kapacitet, možda radi 2000 testova dnevno. Stavili smo se potpuno u funkciju i gledajte, naš posao je da pomognemo Srbiji. Sad, da li ćemo raditi na ovom polju ili onom, tako je svejedno, važno je tamo gde je potrebno. Da. Kažete mi, kakve situacije kada govorimo o usevima, o poljoprivredi u ovim danima, imali smo i hladno vreme za ovo doba godine, imali smo i kiše koje smo se malo pre dotakli? Pa ja mogu da kažem s aspekta onog što građane najviše interesuje. Srbija neće biti gladna, Srbija ima dovoljno pšenice, ne samo za ovu, nego i sledeću godinu, znači dve godine unapred mi imamo obezbeđenje, imamo čak i za izvoz. Ove godine je bila dobra žetva što se tiče pšenice, izuzimajući jedan deo severoistočne Vojvodine, tamo negde oko Kikinde i taj prostor gde je bilo problema sa padavinama, sve ostalo. Ja očekujem da u proseku prinosi budu veći za 10% nego što su bili prethodne godine. Hektolitar, znam da to vas ne interesuje, nešto veliko, a to je u stvari kvalitet pšenice, kakva je ona, kako će biti hlebno zrno, je najbolja kvaliteta u prethodnih 7-8 godina. Tako da sa aspekta pšenice u redu sve. Ostale neke kulture koje smo imali dosta dobro. Evo, ja očekujem danas ovu petrovsku kišu, kažu da je ona dobra za kukuruz. Kukuruz izgleda jako dobro. Suncokret. Suncokret. Pa ne izgleda i kao polja lavande, ali izgleda fenomenalno. Bar kad ga vidite na južnom padu na Fruške gore. Ja sam ga vidio prošle nedelje, bio sam tamo severnije i vidim da zaista što se mene tiče, to se izgleda dobro. Vizualno. Kad se vratimo na ta polja lavande, pošto ste malo pre to pomenuli. Ja nisam bio tamo. Niste bili nikad. Evo, otiđite, Bela Palanka, sad ima super ovaj autoput, možete stignete za 3 sata do tamo, bez ikakvih problema. Pa skrenete pre Bele Palanke s desne strane. Imaju neverovatna polja lavande kod neke ljilje, 200 hektara. Tu ljudi kad vidite, pomislite da ste u Provanciji, a niste uopšte u Srbiji. I to je isto realno Srbije. Svi kažu, da. I vidim da gore društvene mreže sa tih polja lavande. Pa dobro, vama je to u Beogradu interesantno, vama uopšte nije interesantno. Ne, kako nam nije interesantno, toga živimo, toga se hranimo. A lepo. Gospodine Nedimoviću, mi mislimo i o našim gledocima i o nama. Ipak je hrana egzistencija. Hvalim te Bože da su svi skontali da je sve u hrani i da bez toga ne možemo da se maknemo. Apsolutno. I kao bezbednost hrane također. Znate da ste x puta govorili kod nas u studiju o bezbednosti. Ali sad te teme u kojima smo pričali nekad deluju tako, onako... Kako? Ne znam. Simpatične. Ajde da ne... U odnosu na sve ovo što nas je snašlo. Kad pogledam ovaj... Gledao sam sinoć, u ono vreme dok nisam gledao šta se dešava
na drugim mestima po Srbiji, gledam ono Žikinu dinastiju, pa mi to deluje kao neko davno prošlo vreme kojeg se više niko i ne sviđa. Nemojte, molim vas, sada će da iskomentarišu ovi iz opozicije kako gledate dinastiju i Crnogore, Baba se Češlja, a u Beogradu imamo... Ja gledam ono što gledaju Srbi, imamo protest. Što gleda narod, šta oni gledaju. Kako komentarišete ove proteste i kako gledate na njih, pa ćemo posle da se vratimo malo i na poljoprivrednike još. Ja prosto ne mogu da se otmem utisku. Ja ovoliku količinu nasilja od strane i tih desničarskih organizacija i od strane, ne znam, njovi boraca protiv 5G mreže koju ja nisam nigde video. Antivakcinaši, 5G mreže. Ja više ne znam šta ja kažem. Ima tu mnogo organizacija. Koliko god ih je bilo, i to neko veče 3000, sinoć 1000, to prosto čovjek ne može da se otme utisku da tako neko ne poštuje svoju državu, svoje institucije. S druge strane, da ne poštuje sam sve. Pa ti ljudi, ne daj Bože, a ti ljudi za 7 dana mogu doći u ozbiljan problem da moraju ići u bolnicu zbog korone. Ali možemo doći i mi koji nismo prisutni. Da ne pričamo o tome da se oni vrate svi u svoje sredine. Tako je. Da mogu da zaraze svoje kući. Ja ne znam šta bih rekao. To je prosto neverovatno najoštrija osuda, ali to naravno nikom nešto veliko ne znači. Na nama je kao državi da se borimo protiv toga, da pokažemo jak i snažan odgovor, da oni koji nasilno pokušavaju nešto urade da ih sprečimo u tome, a mirne demonstracije i mirni protesti koji su u skladu sa pravilima zdravstvene struke, to nema niko ništa protiv toga i potpuno je normalno da iskazujete svoj politički stav kao što vi imate svoj stav, ja svoj stav. Ali vandalizam i huliganstvo, vi ste među prvima osudili kada je Srpska napredna stranka u pitanju. Pa gledajte, to je bilo odmah to jutro posle tih protesta koji su se desili. Ja ne znam šta bih prosto rekao. Bojim se da ne iskoristim neku pretešku reč, pa će odmah neko se uhvati za to, pa iskoristi da neku novu ludost. Ali ja samo mogu da poručim ovom našem narodu. Ljudi, država ima dovoljno kapaciteta, ima jake institucije, može suprotstaviti ovome, a molim vas, nemojte izlaziti na ulicu, vodite računa o svom zdravlju, o svojoj deci, o svojim roditeljima. Ne znam šta bi drugo rekao. Sve mimo toga... Da, za kraj pitam još jedno pitanje. Da li možda očekujete da će eventualno i poljoprivrednici da na sličan način traže svoje neka prava? Da li... Šta je njima najpotrebnije? Ja vam kad bih rekao šta su meni malinari sinoć pisali. Pa recite nam. Na njih sam je aludirao. Pa malinari imaju cenu. Juče mi oni šalju. Zamislite kad dođete u situaciju, malinari šalju cenu s kojom su zadovoljni, prezadovoljni. E sad oni se bune i ne žele... Bune se protiv ovakvog stanja na ulici, ovo što se dešava ispred Skupštine. Oni hoće da dođu da se obračunavaju sa ovim ljudima. Ja mi samo kažem, nemojte ljudi, berite svoje maline. Ajde, pozovemo i ove koji su tamo, očigledno nemaju šta da rade. Ajde, dođite da berete maline, dođite da berete nektarinu. Evo, brate, imam ove metlice na semenskom kukuruzu da kidam, ima ko šta da radi, nešto može se zaradi, bit će korisnije u polju nego tu da budete i da sedite na ladnom betonu. Da, nažalost, nemamo više vremena. Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Možda sljedeći put budemo razgovarali sa gospodinom Nedimovićem kao sa premijer. Mi ćemo ovaj intervju sačuvati i ukoliko... Možda i kao građanin običan koji... Ukoliko bude premijer, mi ćemo ga opet zvati. Nadam se da će i tada doći kod nas, kao što dolazite i sada. Ali sad smo uživo. Uživo, naravno. Uživo, da. Evo, šest je... Iako ste... Pa kako? Ono sam vaše žizatre pokušali da... To juče, ja kao ne, može uživo ili nikako. 6.46, mi naše goste uživo dovodimo u studiju. Hvala vam veliko. Hvala vam.